Pozdrav Miroljubu i Saši, vrlo sam usamljen. Gde je najbolje pronaći dobrog prijatelja? Možda odeš u neko gusarsko društvo, možda odeš u neko kulturno-umetničko društvo, možda odeš, nađeš neko planinarsko društvo, tu imaš ljude koji se eto interesuju za pametne stvari, imaš na Facebooku razne grupe ljudi koji se interesuju za pametne stvari. Facebook grupa Pragmatikos, obavezno? Obavezno. Tako da, postoje razne grupe gde možeš da odeš, da se povežeš, da se priključiš, da se družiš.